Na prevenciji i borbi protiv porodičnog nasilja Beogradski fond za političku izuzetnost radiće u saradnji sa lokalnim savetima za bezbednost. Odabrani su saveti 5 lokalnih samouprava kao primjeri dobre prakse u dosadašnjem delovanju. Među njima je i Pirotski. Pružat ćemo im neku vrstu savjetodavne podrške i zajedno sa njima raditi na nizu aktivnosti koje one mogu da sprovedu u svojim lokalnim zajednicama, koje negdje, jer su oni najbliži zapravo svojim građanima i građankama, a s druge strane podstaknemo i tu zajedničku saradnju i razmenu mišljenja između različitih institucija i različitih aktera, uključujući i organizacije civilnog društva i istaknutih pojedinaca i pojedinki, ali i medija koji imaju značajnu ulogu u borbi protiv nasilja u porodici. Prioritet Saveta za bezbednost u Pirotu je prevencija svih vrsta nasilja, kaže predsednica Gradske skupštine Milena Dimitrijević. Znamo da je nasilje gorući problem u društvu, Pirot se ne razlikuje po tome, a dodatna situacija sa pandemijom COVID-19 još više je pojačala nasilje. Nama će ovaj sastanak mnogo značiti jer ćemo razmeniti neke svoje ideje, iskustva, čućemo verovatno i nešto novo, a sve u cilju da unapredimo rad Lokalnog saveta za bezbednost grada Pirota na rešavanju ovog problema. Dodaje, zakonska rešenja su pomak, ali se o nasilju i dalje uglavnom ćuti ili malo priča. Kao važno na rešavanju ovog problema ističu umrežavanje, ali i edukaciju o tome kako prepoznati i prijaviti nasilje. A mi na nivou lokalne samouprave, znači i Savet za bezbednost grada Pirota i sve državni organi i sve ustanove koje se bavi ovim problemom, da se umrežimo, da komuniciramo i da pomognemo svim žrtvama nasilja. I verujemo da samo zajedničkim radom i konstantnom razmenom informacija možemo da učinimo da živimo u društvima koje su sigurnije i da se mi osjećamo bezbednije u svojim lokalnim zajednicama. Cilj je da se kroz ovaj projekat podstaknu i saveti u drugim opštinama i gradovima na borbu sa ovim problemom. Projekat se realizuje u narednih godinu dana uz podršku Kanadskog fonda za lokalnu inicijativu.